Mateja, sine moj, molim te, nemoj da me izbacuješ iz stana, star sam, bolestan i nemam gde. Neću ja još dugo, možda još godinu ili dve i posle toga sve će i ovako biti tvoje. Ovo su reči oca i poznatog srpskog psihijatra doktora Jovana Marića. Ko je u pravu, otac ili sin? Gosti Uranka su Jovan Marić, advokat i doktor Jovan Marić i advokat njegovog sina, gospodin Nemanja Jolović, dobro jutro i dobrodošli. Ova vaša rečenica, ovo će sve i onako biti tvoje i uopšte ovo kroz šta vi prolazite nije prijatno za slušanje, ali nekako mislim da je važno da se vaša priča čuje i u ovaj ceo spor da bude objašnjen javnosti, zato što mislim da je ovo nešto kroz što prolazi jako mnogo ljudi. Nažalost, verovatno. Nažalost, kod nas i da vidimo zapravo kako se ovakve stvari rešavaju, mogu li da se reši, zašto do ovoga dolazi? Evo ja ću vam reći. Uobičajeno je da roditelj pred smrt ostavlja, raspodeljuje svoju imovinu svojoj deci. Ja imam dve čerke i najmlađeg je ovog sina koji sad ima 20 godina. I naravno, razmišljajući na način na koji sam rekao da se razmišlja pred smrt, imam 80 godina, imao sam neku imovinu na kojoj je insistirala našto ta bivša supruga, Matejina majka, da taj stan u kome ja živim poklonim njemu. I ja sam napisao ugovor o poklonu kad je on bio star 7 meseci, što je malo neuobičajeno, ali ja sam tada imao 60 godina i smatrao sam dobro, poklonit ću ovaj stan sinu, imam dovoljno neke imovine i po Bosni i tako dalje, odakle sam inače rodom, tako da to neće biti neko opterećenje. Međutim, muka je nastala što nisam napisao jednu vrlo važnu rečenicu. Dragi gledaoci, to obavezno napišite, a to je da ja ostanem u tom stanu do svoje smrti. Znači, tek posle moje smrti da Matea može da uđe u taj stan. Nažalost, to nisam napisao i naravno kad je došlo do razvoda sa Matejinom majkom i naravno kao i u svakom razvodu jako loših odnosa i tako dalje, to svi već znamo, došlo je do toga da je meni nagovešteno i njegova majka mi je govorila izlazi iz stana, stan je sina, a ja sam staralac sina, prema tome napusti stan. Ja sam rekao, naravno, ja neću da napustim stan, ja sam ti bio direktor, postavio sam je da bude asistent na medicinskom fakultetu, postala je docent doktorsku disertaciju, svašta sam nešto uradio, ali dobro, to je zahvalnost novih generacija. Tužno je kroz šta prolazi Matea. Ja sam rastao bez oca, moga oca su streljali komunisti, nisam ga ni zapamtio i tako dalje. Bio je narodni poslanik, predrugio je isto advokat kao gospodin koji sedi preko puta. Tako da je na Sorboni u Parizu završio pravni fakultet. Ovo je moj štap, evo vidite, hodam sa štapom, ali sam se navikao gde treba da držati štap. Dakle, nažalost, kažem, ja sam dočekao eto tu starost, da u starosti stan u kome živim i nisam se obezbedio. Da li do ovoga dovode loši odnosi porodični ili to što ste vi zaboravili? To što ste vi zaboravili da napišete da su dobri odnosi, ja verujem da ne bi bilo ni iskorišćeno. Naravno da su dobri odnosi. Ja nisam očekivao uopšte da ću se razvesti. 7 meseci je imao... Dobro, niko o tome ne razmišlja. Naravno, 7 meseci je bio star. Supruga je rekla, ti si star, imaš 60 godina, danas, sutra možeš naprasno da umreš, obezbedi svoga sina. Ja sam mislio da je sasvim u redu, ona je htela taj stan, evo ti stan, taj, napisat ću ti šta želiš i tako dalje. Mislio sam da sam time nešto završio, kaže, ne mogu ja da se sudim posle tvoje smrti sa svojim čerkama i tako dalje. Jer to je isto interesantno, ja imam 3 deta sa 3 različite žene, 3 braka, 3 razvoda i tako dalje, da ne pričam o svom komplikovanom životu, ali je interesantno da svaka majka brine o svome detetu. Još je Niče, ja sam napisao dosta knjiga i mnogo volim jednu Ničevu rečenicu, gdje je rekao i najplemenitija majka drugačije daje kolač svome detetu, a drugačije nahoćatu. Dobro, evo tu je i advokat vašeg sina, gospodine Joloviću. Vi jednostavno, mislim, ovaj proces, koliko sam ja shvatila, je završen. Gospodin Marić treba po toj presudi da se iseli stana. Ovako, ja bih samo na samom početku želeo da naglasim
da ja ne lažem, da advokatu profesija to ne dozvoljava i da ja ovo o čemu ću govoriti baziram na činjenicama koje je sud utvrdio. Ono sa čim bih mogao da se složim sa gospodinom Marićem je činjenica da je tužno to kroz šta Mateja Marić prolazi. A Mateja Marić prolazi kroz sve to ne svojom zaslugom, ne svojom krivicom, već manipulacijama gospodina Marić Jovana. U čemu se one sastoje? Tačno je da je gospodin Marić poklonio stan o kome govori, i to samo deo stana, jer je ovaj stan umeđu vremenu proširivan. U startu je imao 64 kvadrata i on je poklonio tih 64 kvadrata svom sinu Mateji koji je bio dete. A tad, samo da vas pitamo, pošto smo imali priliku umeđu vremenu da čujemo i ćerku gospodina Marića iz drugog braka, koja kaže da taj stan on nije ni mogao da pokloni Mateji zato što je on tada bio u braku sa drugom ženom, sa Joaninom majkom. Kako, i da to sada onda pada u vodu i da je to već na sudu se pokazalo da nije, da taj poklon je ništavan jer je ta imovina stečena u braku. Ta imovina je stečena u vanbračnoj zajednici Jovana Marića i Danijele Marić. Jovan Marić još uvek nije bio razveden sa bivšom suprugom, ali je bio postupak u toku. A kako prepoznaje zakon to? Molim vas, ja pratim hronologiju iz papira, iz dokaza, iz dokumenta. Jovan Marić je pokrenuo postupak za razvod sa tom drugom po redu suprugom, majkom ćerke o kojoj govorite, 99. godine i tada u tužbi, a i kasnije pred sudom i pred Centrom za socijalni rad je izjavio da je zajednica života između njega i gospođe Aleksandre Marić prestala 7 godina pre podnošenja te tužbe. Dakle, jedno je trajanje bračne zajednice i imovine koja se stiče u bračnoj zajednici, a drugo je pitanje formalni moment razvoda braka. Tačno je da formalno brak nije bio razveden, ali je zajednica, po tvrdnji gospodina Marića, prestala 7 godina pre toga. Dakle, 1992. a on je tužbu za razvod podneo 99. Nakon toga on poklanja taj stan koji posjeduju, u kome živi gospodin Marić, njegova supruga Danijela i maloletni Matija, dete, poklanja taj stan detetu, čiji zakonski zastupnik je Danijela. Umeđu vremenu dolazi do proširenja tog stana u vreme kad je Jovan već razveden sa bivšom suprugom i kada je u braku sa Danijelom, proširuje se za još toliko kvadrata koliko ima, blizu toliko, i na kraju stan ima nekako, gospodin Marić tvrdi, 120 kvadrata, već 103 kvadrata. Tu oni žive srećno i zadovoljno do trenutka dok nije došlo do nekih razmirica. Ja ne želim da iznosim privatne stvari, ja govorim samo ono što je tema razgovora. Do nekih razmirica i dolazi do pokretanja postupka za razvod braka, a potom i do postupka zbog nasilja gospodina Marića u porodici. Doneta je presuda kojom je izrečena mera zaštite od nasilja i to je jedan deo priče. U to vreme Danijela povremeno se sklanja sa detetom iz stana zbog ukazanog nasilja koje je i centar na kraju utvrdio i predložio. Jovan dva puta menja brave na ulaznim vratima stana. Jednom u decembru 2010. i mi tu uspevamo da privremenom merom dobijemo primere ključa, drugi put u aprilu 2011. I mi i tu dobijamo sudsku odluku kojom je Jovan obavezan da preda jedan primera ključa Danijeli i detetu da mogu da koriste taj stan jer su njihove stvari još uvijek u stanu. Jovan, tada kad krećemo da izvršavamo tu privremenu meru, jer je praktično Jovan tom zamenom brave tog maloletnog sina izbacio iz stana, sprečio ga da stan koristi. Kad smo pokrenuli postupak izvršenja privremene mere, saznamo frapantnu činjenicu da taj stan više nije ni Jovanov, ni Matejin, već da je stan gospođe Aleksandre Marić,
koja je bila u braku... Koja je bila u braku, drugom braku, sa gospodinom Marićem. Kada je taj stan kupljen? Stan je kupljen za vreme formalnog trajanja braka, ali ne i bračne zajednice. Ali samo tu da mi objasnite, pošto je ovo suštinski point je da ljudi razumeju, jer je dosta ljudi u ovakvim problemima. Šta znači formalno u braku, a šta znači razvod? Ono što znamo mi laici, koji negde poznajemo zakon površno za razliku od vas advokata, znamo da sve ono što se stekne u bračnoj zajednici se sutra deli na pola i pripada oboma, ali tako? Tako. Sve ono što se stekne... Pa čak i u vanbračnoj. I u bračnoj i vanbračnoj izjednačene. Da. Ali u bračnoj zajednici. Najvjerojatno mi niste propratili u startu. Rekli ste formalno i nešto. Faktički, bračna zajednica između Jovana i Aleksandre je prestala mnogo pre... Sedam godina pre toga. Ali to zakon prepoznaje. Kako da ne? Imamo moment trajanja braka i bračne zajednice. Zbog toga smo izjednačili bračnu i vanbračnu. Mi, ne mi, nego zakon. A kako se to dokazuje da sad... Pa dokazuje se svedocima, dokazuje se papirima. A sam gospodin Marić je i pred centrom u tom razvodu rekao da on sa tom gospođom ne živi. Odvojen je, što bi pravnici rekli, od stola i postelje 7 godina pre nego je podneo tužbu za razvod. I iz tog razloga se taj stan ne može smatrati zajedničkom imovinom. Ovo sve utoliko pre što je gospodin Jovan Marić sa Aleksandrom Marić već izvršio deobu njihove imovine. Njoj je pripalo sve to što imaju u Koste Glavinića. Tamo je bila neka dogradnja 200, 300, 500 kvadrata. To nema veze s ovim stanom gde su oni žive? Ne, nema nikakve veze. I to je ostalo gospođi Aleksandri, u kom prostoru živi Aleksandra i ćerka. A ovaj stan je stečen za vreme vanbračne zajednice. I tu su živeli Jovan, Danijela i Mateja. Kako je vanbračne zajednice? Bračne zajednice pomogu. Tada vanbračne, a onda i bračne. Bračne zajednice između mene i Joanine majke, Aleksandre. Ne zajednice, formalnog braka. Ja sam rekao, za vreme formalnog braka. Tada se ono što smo saznali, što je frapantno i što je zaista iznenadilo, pre svega majku, sina o kome Jovan govori, je činjenica da je Jovan sklopio pakt sa bivšom ženom Aleksandrom. Dogovorili se da ga ona tuži, da se poništi ovaj ugovor o poklonu. Kada su se to dogovorili? Pa dogovorili su je, to se dešava upravo u to vreme zaključavanja i otključavanja ovih vrata. I mi saznajemo da je tužba podneta u Viši sud u Beogradu i da je Viši sud u Beogradu doneo presudu po priznanju Jovana Marića. Dakle, presuda na osnovu priznanja. Ako je to stečeno u braku, ajde za moment da pretpostavimo da je stečeno i za vreme trajanja bračne zajednice. Zašto Jovan priznaje da ništavost celog ugovora? Zašto ne redukciju za tu jednu polovinu koja po njemu bi trebala pripadne Aleksandri? A on to svesno, namerno čini i tada na jedan prevaran način se pojavljuje kao zakonski zastupnik maloletnog deteta Mateje, što nije mogao jer je tada dete privremenom merom suda u postupku razvoda braka bilo povereno na vršenje roditeljskog prava isključivo majci Danijeli. I jedino je Danijela mogla tu da se pojavi kao zakonski zastupnik. Danijelu niko ne obaveštava o tome da teče neki postupak. Sud pomaže gospodinu Mariću, dozvoljava donošenje presude na osnovu priznanja i raspolaganja. To je ovo što je i govorila i njegova ćerka. Jeste. Osnovni sud je... Ne osnovni, viši. Aha, dobro. Viši, dozvoljava. I presudio u Marićevu korist. Nego u Aleksandrinu korist. Dobro. Aleksandra je tužila Jovana Marića i tužila maloletnog Matiju. Tražila je da se poništi ugovor o poklonu uz ovu tvrdnju koju... To je ovo što se desilo pre nego što ste otišli u bolnicu. Tražila je normalno zato što je stan kupljen. Znate, ne kupuje se stan za 2 dana, nego se skupljaju pare godinu, 2, 3, pa kad skupite posle 3 godine zajedničkog života, rada, imali smo biznise, dokazali da smo imali biznise. Ja sam pisao knjige, Aleksandra, bivša supruga, je prodavala te knjige, imala i razne neke, snimala ploče i tako dalje, imala svoje prihode. I
od toga je kupljen taj stan za našu čerku, zajedničku Joanu. To je ovo što ona kaže, da je nakon toga kad ste vi otišli u bolnicu... Za nju je kupljen stan, naravno. I oni, pošto se proneo glas da sam ja umro od korone, oni su brže bolje pokušali da ne bi došlo do ostavinske rasprave oko moje imovine, smuvali, pa pazite za šta rade oni. Pošto gospodin Jolović napada na uslovno rečeno nekog sudiju tamo koji je donio neku odluku po priznanju i tako dalje. Pazite, viši sud, apelacioni sud, po našoj žalbi se donosi presudu da se ponovo saslušaju Jovan Marić i moja prethodna supruga Aleksandra Marić o načinu kako smo sticali novac i kupili taj stan. Pošto se proneo glas da sam ja umro od teškog oblika korone od koga sam bolovao, oni ne zakazuju, zamenjuju sudije. Pazite, menja se sudija. Dolazi novi sudija koji kaže mene to ne interesuje šta je na redu apelacioni sud, nećemo ponovo saslušavati. I donosi odluku tako kako jeste na moju štetu i tako dalje. Dakle, osnovni sud ne uvažava nalog apelacionog suda. To ja ne znam da li se ikad dogodilo da viši sud apelacioni naredi nešto da uradi ponovo, a da osnovni sud ne saslušava niti mene, niti Aleksandru ponovo kako smo sticali taj novac, kako smo kupili stan i sve ostalo. Da li onda postoji mogućnost, pošto sada izašla je vaša ćerka i iznala to da vi niste ni mogli, prema njenim rečima, da poklonite Matej stan tada kada ste poklonili. Naravno, nisam mogao li ja to nije. Mogu li ja pokloniti nešto što nije moja imovina, što je pola-pola moja i recimo vašeg studija ovoga i tako dalje. Dobro, a šta vi možete sa tim da uradite sada? Sada mogu jedino. Ja sam rekao, što se mene tiče, Mateja je vlasnik stana. Neka ostane u tom stanu, ali ja imam 80 godina. Živeću možda još 2-3 godine. Pa zašto da me izbacuje na ulicu? Nemam gde. Dobro, što je to problem? To je suština cele priče. To sad ovako kad kaže čovek, stvarno šta je problem? To kad kaže čovek. Ali čovek menja stalno teze. Ovo je zamena teza. Ako nije mogao da pokloni Mateji stan, kako sad on može da tvrdi nek Matej ostane, to je njegov stan? Ali on preskače... Pa može zato što mu je otac. Pa bio mu je otac i kada je priznao... Poklanjao mu stan. Molim vas, on mu je bio otac. I te 2011. kada je priznao tužbeni zahtev... A sada dopisujem samo rečenicu da me ne isteraju stana do smrti. To je cela priča. Nije problem u toj rečenici. Problem je u zameni teza. Problem je u odnosu Jovana koji je lišio Mateju. Prvo fizički izbacio ga iz stana zaključavanjem vrata, a onda dozvolite mi da završim priču. Dakle, on priznaje tužbeni zahtev bez obaveštavanja Centra za socijalni rad. To je taj nesavesni sudija dozvolio da se raspolaže tužbenim zahtevom, a da Centar za socijalni rad nije upoznat. Jer kad se maloletni čovek, maloletna osoba lišava imovine, mora se konsultovati centar. Ovde to nije učinjeno. Odmah nakon te presude, molim vas, samo mi dozvolite tri rečenice. Nakon te presude, Jovan Marić priznaje supruzi kroz poravnanje, kroz porazum o deobi bračne tekovine, da je ona vlasnik jedne polovine stana i kaže u tom poravnanju da ona već živi u stanu. Ajde to da prihvatimo da je stečeno u braku, pa to čini. A zašto radi odmah tri dana nakon toga što ne ostavi Mateji jednu polovinu stana, ako je tako kako on priča, a to nije tačno, onda tri dana nakon toga zaključuje ugovor o kupoprodaji. Evo ga ugovor, kojim takođe onu drugu polovinu stana prodaje Aleksandri Marić. I na taj način lišava Mateju celog stana, izbacio ga je faktički iz stana, sada ga i formalno lišava te imovine. Nama je trebalo od tada, od 2011. do 2021. godine vremena, da tu nepravdu ispravimo. Prvo, sudija koji je pomogao Mariću da se poništi onaj ugovor, nije hteo da nam dozvoli ponavljanje postupka, što je bio dužan, jer mi nismo znali da taj postupak teče. Kad govorim mi, mislim na Mateju i njegovu majku, jer sam ja samo njihov punomoćnik, pa u njihovo ime govorim. Dakle, što je to uradio, jer on nije hteo punih 4 godine da dozvoli povraćaj u pređašnje stanje. Taj sudija je za sreću otišao u viši sud, pa je došao drugi sudija koji je dozvolio ponavljanje postupka i taj postupak je krenuo iz početka.
da se dokazuje da li Aleksandra zaista učestvovala u sticanju tog stana ili nije. I na kraju se utvrdilo da ona nije učestvovala u njegovom sticanju. Ovo je toliko komplikovano. Vrlo jednostavno, samo ga komplikujemo. Vama jeste jednostavno, ali običan čovek gleda ovo i kaže pobogu, pa zar je moguće da do ovde dođu otac i sin? Mislim, sad, to je drugo, je sa pravne strane, opet, kažem vam kako se to gleda. I šta će sada da bude? Ovo dete trpi ogromnu štetu, momak od 19 godina. On trpi štetu. Ali ako mu otac kaže, pusti me da živim tu dok ne umrem, jako će biti tvoje. Da li se otac setio da ima dete koje je otaru u podstanare 10 godina? A dobro, evo sad. Nikada nije bio podstanar. On mu to danas kaže kada je došlo do kraja. Molim vas, sve što priča gospodin Jolović je apsolutno netačno. Ja govorim na bazi papira. Nikada sin Mateja nije bio podstanar. Nikada. Oni žive u stanu koje je vlasnik njegova majka u 120 kvadrata. Samo on i majka nikada nije bio podstanar. O čemu pričate? Mi, Mateja Marić i ja kao njegov punomoćnik, ne tražimo iseljenje Jovana Marića. Šta tražite vi? Molim vas, evo vam presuda. Mi tražimo da se iz tog stana iseli lice koje je prema svim dokumentima bilo vlasnik stana i u stanu živi, a to je gospođa Aleksandra Marić. Mi tražimo njeno iseljenje. S kim vi živite, gospodine Marić? Molim vas, Aleksandra ne živi tu 20 godina. Pitajte pekara dole na ulazu, kad ulazimo na ista vrata, pitajte 4-5 spratova zgrada ima. Pitajte sve stanare. Bilo je u novinama da živi jedna gospođa sa vama. Dobro, to nije... To nema veze. To je devojka, kućna pomoćnica koju sam ja doveo iz Nigerije. A znači, ali vi živite sami? Star, živim sam. Ja živim sam u tom stanu i živi ova gospođa. Mislite, papirološki, da ne bude deo. Sudekinja iz Nigerije. Mi tražimo da se provede izvršni naslov, a to je ova sudska presuda kojom su poništeni ugovori, ona presuda o priznanju, poništeni ugovori o deobi bračne tekovine i prodaji stana koji je prodao gospodin Marić svojoj bivšoj supruzi, prodao polovinu priznao. Da, vi tražite da to... Da se ta gospođa Aleksandra, koja je prema svim dokumentima bila vlasnik. Ma pustite dokumenta, ona nije ušla u taj stan 20 godina. Pa ja govorim o manipulacijama. Ona 20 godina nije u tom stanu, o čemu pričate? Ja pričam na osnovu papira i činjenica. Pa vi pustite vaše papire i sve ostalo. Da vas sada nema, ne daj Bože. Kome bi bio stan ovaj dodijel? Šta da? Da vas sada nema, ne daj Bože. Ja ne znam, zaista ne znam. Ne znam uopšte. Kako je na kraju sada, šta bi se desilo? Na kraju, taj stan. Verovatno, Matej. To što gospodin Marić kaže, ja sam mu poklonio. A kako je moglo da mu pokloni nešto što nije njegovo? Ili ovo sad na televizijama što govori, ja bi to njemu poklonio i to i kako bi mu to poklonio da nismo vodili ovaj postupak kad to nije više bilo njegovo, nego to je bilo Aleksandrino. I danas je taj stan Matej Marić. Kako ćete sprovesti tu odluku? To će izvršitelj provoditi. Šta znači? To izvršitelj dođe i kaže šta? Doći će i selit će Aleksandru sa svim licima i stvarima. Znači, sve njene stvari i sva lica koje je Aleksandra kao vlasnik. Znači i Marića. Ni jedne Aleksandrine stvari nema u stanu. Nije nema u stanu 20 godina. Pa izvolite, pođite sa mnom ako ćete sada u stan da vidite da li ima jedna njena stvar u stanu. Aleksandra odavno ne živi u tom stanu. Onda su to bile manipulacije, gospodine Mariću, o kojim ste morali da mislite dok je poslujete. O čemu moraju porodici da misle? Sada spitam ne kao advokat. Zato što ste predstavili prvo da je to vaše, pa ste ga poklonili. Pa ste onda poklonili. To je zajednička imovina. Ok, ako je zajednička. A što niste poklonili samo jednu polovinu stana? Zašto bi poklonio samo polovinu? Ceo stan poklonim sinu. Imam dovoljno imovine da mogu svakom detetu da poklonim po jedan stan. Onda nema ni razloga da vi se ne iselite iz tog stana, pošto imate dovoljno imovine da idete u neki drugi stan. Naravno, ali sva deca su dobila svoju imovinu. Ja neću da opterećujem život moje čerke. Ovo sad nastavi, može da se nastavi. Naravno, ja samo govorim na bazi činjenica. Ja hoću samo ovo da vas pitam. Dakle, ono zbog čega ja mislim da treba govoriti o ovom problemu, jer je ovo problem, nažalost, zastupljen. Iz vaše prakse, koliko ljudi se bavi
ovakvim i sličnim problemima. Zato što se na vreme nešto ne uradi, zato što se ne urade ti ugovori o poklonu ili o nasledstvu kako treba. Dakle, koliko ima takvih slučaja? Takvih problema ima dosta. A zašto ima dosta? Iz razloga što većina naših građana nikada papirološki ne prati stvarni životni događaj. Životni događaj je jedno, oni prave papire za nešto drugo. Pa na kraju, kad se to iskomplikuje, onda dolazimo u ovakve situacije. Inače, dakle, to je savjet. To je savjet. Nemojte nikada raditi nešto suprotno činjenicama koje prate konkretni životni događaj. A ovde konkretno bih zamolio i gospodina Marića i sva sredstva informisanja da ovog dečka zaista ostave na miru, da mu ne remete duševni mir. Šta je vaša poruka? To je najtužnije u celoj stvari. Najmanje ovde vrednost imovine, ovde ta emotivna strana. Šta Mate Marić doživljava koji je živeo o svoje desete godine bez oca? Meni ovde sve emotivno. Mislim, meni otac i sin da se ovako... Nijedan rođendan otac nije čestitao. O tome niko sigurno sam ne razmišljao. Identično mislim tako, on je najveća žrtva. Prikazat će se ja kad sutra dođu izvršitelji, ja kad budem spavao u hodniku na stepenicama zgrade jer nemam gde, sin me je izbacio iz stana koji sam ja njemu poklonio. Pazite, ja poklanjam sinu stan, a ono izbacuje iz toga stana. To je toliko negativno pomoga sina, da ja se nadam da on takvoj bruci neće prisustovati sigurno i neće dozvoliti da takva bruka ga prati ceo njegov život koliko će još da živi. To je strašno koliko dozvoli on da piše o tome da je sin izbacio oca na ulicu. To je strašno. Što niste 7 godina pričali? Molim? Što niste pričali sa sinom? Ja sam se vratio iz Nigerije, evo vam papir, molim vas. Dobro, ne, uopšte, nego ste bili u kontaktu. Molim vas, u vezi vašeg zahteva kojim ste tražili da organ starateljstva preduzme mere i svoje nadležnosti, a u cilju uspostavlja kontakt između vas i vašeg sina, maloletnog Mateje, po presudi Prvog osnovnog suda u Beogradu, u kojem je regulisano viđanje jednom u dve nedelje i to 7 od 11 do 12 časova u prostoru centra u kontrolisanim uslovima pod nadzorom stručnog radnika i tako dalje. Voditelj slučaja je obavio razgovor sa majkom maloletnog deteta, gospođom Danijelom Tiosavljević i maloletnim Mateom. Kao što smo vas i usmeno obavestili u nekoliko odvojenih razgovora koje ste imali. Dobro, hoćete da kažete da ste se viđali, da ne čitate, sada ne slušate. Rukovodioca odeljenja i posljednji put u razgovoru sa supervizorom maloletni Matea je pod stručnim radnicima, pred stručnim radnicima iz centra izjavio da ne želi da se viđa sa vama. I ja sam obavešten da mogu preko policije iz gimnazije, za koje sam se interesovao kako uči gimnaziju, završava prvu Beogradsku gimnaziju, da ga policijom dovedem u centar za socijalni rad da se viđa sa mnom. Pa to mi ne pada na pamet. U vezi viđanja. Određeno je viđanje u kontrolisanim uslovima po preporuci centra za socijalni rad zbog onog iskazanog nasilja u porodici pod nadzorom stručnog lica. Majka je dovodila Mateju nekoliko puta u centar, bilo je nekoliko susreta, možda 2 ili 3. Nakon toga je gospodin Marić prestao da dolazi. Dolazili su oni još jedno 2-3 puta. Nisam ja prestao dolazi. Ja sam postao ambasador u Nigeriji i bio sam 2 godine. Molim vas, bio sam 2 godine u Nigeriji i bio sam odsutan. Dobro, šta je pouka? Ali samo još ovo da kažem. Gospodin Marić nikada, nijednog rođendana tog deteta nije setio da okrene telefon kaže, sine, srećan ti rođendan, ne trebaju pare, ne trebaju pokloni. Zaista, ja kao otac, kao roditelj, kao čovek, pa sin ne želi da se viđa sa mnom. Pa on ne želi da se... Znate kad je ovo? 2016. godine. I ne vidim razlog da... 5 godina on ne želi da se viđa sa mnom. Najbolje bi bilo da se do ovoga ni ne dolazi. Mislim da je to, evo ja ću da izvučem. I ne vidim razlog da gospod Marić živi na stepeništama kad evo imamo... Da nemamo uopšte... Imamo dokaz da on ima, da je kupio stan na cjerku. Razlog da dovodimo advokate, niti da budemo po sud. To bi bilo najbolje da se... Prilike ne treba da rešava televizije. Rešavaju stvari na vreme. Moraju roditelji da sednu i da razgovaraju. Vi kao televizija imate šansu da pomirite oca i sina. Ja bi najradije voleo da viđam sina. Najveća nesreća je da on... Ja bi voleo da se vi pomirite gde god, samo da se pomirite. Sin raste bez oca, ja sam rastao bez oca i znam kroz kakve sam muke prolazim zbog toga. Užasno je, ovo je baš užasna situacija, ali nažalost i vaš sin živi bez oca. Ne svojom krivicu.
nešto što je jako zastupljeno kod vas. Baš zato vi ste u mogućnosti da imate prvi put da pomirite oca i sina pred kamerama, pa će to biti... Pa evo, ja bih vas pomirila. Ja ne znam kako bez druge strane. Pa to zavisi od njega. Vidite da ne želi da prisustvuje tako nečemu. Sin Matea, ima 20 godina. Jer najvjerojatnije bi se ti odnosi izmenili. U početku je bilo u kontrolisanim uslovima, kasnije bi se to proširilo. A da sad ima šanse da se nešto... Pravo vam kažem, ja mogu da govorim samo ono što znam. A ovo o temi koja je bila danas, ja sam doneo papire. Da, dobro, vi advokati samo na papirima i po papirima. Pa znate, mi moramo, nažalost, mi ne... Vi razgovarate sa njima, da li to postoji? Ne želim nikada da ulazim u neke intimne odnose ako klijenti to o tome ne žele da govore. Oni govore onoliko advokatu koliko smatraju treba advokatu da kažu. Ali Matej je oštećen, kamo sreće da mu nije poklonio taj stan. Tada imao bi oca i ne bi imali ovo što danas imamo. To je sve iskomplikovalo život, što je prvo poklonio, pa onda po dogovoru sa bivšom ženom s kojim je razrešio odnos, počnu da se, propastio da stvari, se dele i da dete, se priča o novcu. Dete. O novcu. Hvala vam mnogo. Hvala, hvala vama što ste nam dozvolili i omogućili da vidimo da se čuje jedna i druga strana. Hvala vam.